Na pitanje u čemu se ogleda prednost opština koje imaju pripremljene strategije održivog razvoja s obzirom na to da je Paraćin jedna od njih, Božidar Đelić je odgovorio. Ti dokumenti nisu samo slova na papiru, jer to je preduslov da se dobiju evropski fondovi. Evropski fondovi koji u programu IPE 2007. godine predstavljaju 445 miliona evra za projekte u lokalnim sredinama, koje mogu da doprinesu da se onaj svakodnevni život ljudi u Srbiji pride, takvi dokumenti učešće Evrope onda mogu da privuku i dodatne izvore finansiranje, naročito Evropske investicione banke, koja ima još nekoliko desetina miliona evra raspoloživih za projekte na nivou lokalne samouprave i to je način na koji možemo ove i sledeće godine nadomestiti manjak sredstava u budžetu, naročito nacionalnog investicionog plana i ono što je on bio predvidio inicijalno da finansira na lokalu. Povodom najavljenog sastanka sa privrednicima opštine Paraćin, novinare je interesovalo na koja sredstva i iz kojih fondova privrednici mogu računati u ovoj godini. Prvo vidimo da je Vlada Republike Srbije pre dve nedelje usvojila drugi paket mera, posle onoga koji smo usvojili na kraju januara meseca ove godine. Tu imamo dodatna sredstva za likvidnost po veoma povoljnim kamatama i to što su vodeći privrednici rekli, to je jedan pravi program meri Srbije, tako da sva preduzeća, velika ili mala, i pristup tim beneficiranim kamatama kroz njihove poslovne banke. S druge strane, prošle nedelje Srbija je dobila novi kredit od Evropske investicione banke od 250 miliona evra. Taj kredit će biti ratifikovan pre leta u našoj skupštini i zahvaljujući tome imat ćemo dodatna sredstva za ona preduzeća koja žele da investiraju i u ovom teškom momentu. Da je namera vlade da se u vremenu ekonomske krize održi broj radnih mesta, potvrđuje podatak upravo iz Paraćina, kaže Đelić, navodeći primer staklare. U slučaju staklare to je omogućeno tako što je Srbijagas pretvorio dug koje staklar ima prema njemu u kapital. S tim što naravno bugarski investitor i pak neko drugi naravno ima mogućnost da otkupi to učešće u kapitalu sa strane Srbijagasa, jer naravno Srbijagas nema kao funkciju da bude akcionar takvih fabrika u nekom dužem periodu. Potpredsednik vlade za evropske integracije pozdravio je sve aktivnosti paraćinske opštine u formiranju industrijske zone. Dobro je što pregovara sa partnerima kao partneri tu zonu i mi ćemo podržati te projekte. Đelić je ovom prilikom naglasio i to da se zbog formiranja foruma partnera neće stvarati nova birokratija, te da su pri njegovom kabinetu tri lica zadužena da se bave ovim pitanjima.